Meni je Jairobi jedan od smešnih karaktera u Zmajevoj kugli, pa mi neće pasti teško da radim ovu temu, jer sam i sam planirao da zveknem klip o njemu. Vratimo se malo u prvi serijal, kada smo ga prvi put vidjeli u epizodi Zbog čega sam lopov? Nemoj da se praviš blesav, pojao si moju ribu. Tvoju ribu? Da, moju ribetinu, celu. Tada je prvi put upoznao Gokua i pogodite šta, počeli su da se bore i to zbog hrane. Ajde da te vidi, mali, ajde. Joj, sad ću da te ubijem ovde. On je po meni pravi zemljanin sa manirima Sajanca, da ne kažem broj 1 po majmunisanju. Tada sam video da je proždrljiv momak i primetio da je dosta snažan. On je sparingovao sa Gokuom, a Goku je već prošao školu kornjačinog vrača i trening kod Karina, popivši čarobnu vodu koja zapravo i nije čarobna, već je to samo uslov za delotvorni trening. Da ne zaboravimo da je bio izjednačen po snazi sa Ten Shinhanom. On je živeo u šumi i trenirao sam, verovatno je bačen kao beba i snalazio se sam, kao Mogli iz filma Knjiga o džungli, ali pored svoje snage nekako je bio previše plašljiv. Kada mu je Goku spomenuo ime Kralj Piccolo, Jairobi je istog trenutka promenio lik i odustao od Gokuovog poduhvata da pobede Kralja Piccola. Kralj Piccolo, mislim da sam čuo za njega. Evo ti. Možeš da je zadržiš, sad je tvoja, ne treba mi. Evo ti. Mada, iako je plašljiv, nekako je uspevao da nađe sebi trenutak i pokaže zube nakratko. Da nije bilo Jairobija, zemlja bi odavno postala pepeo. Svi znaju kultnu scenu sa Vegetom u formi velikog majmuna, kada je trebao da smrska Gokua. Jairobi je iskočio nijotkuda i odsekao rep. Sve je to delovalo smešno, jer se posle sakrio, ali anime bi otišao u skroz drugom pravcu da nije bilo njega. Također je kasnije spasao i Gohana, kada je Vegeta hteo da ga ubije, zbog opasnosti da se klinac pretvori u velikog majmuna. Mačen ga je posekao po leđima i time mu na trenutak odvukao pažnju, taman toliko vremena za drugu šansu. Vidjeli smo ga i u Superu, u Trunksovoj vremenskoj zoni, čak su ga i tamo vojnici isprozivali da je obična kukavica. Ne znam zašto Akira Toriyama uporno prikazuje jake likove na početku upoznavanja, a onda se situacija totalno izokrene. Jairobi i Majin Buu kao da su od iste majke rođeni, ako gledamo njihov način ponašanja. Šta god drugi mislili, ali on je po meni bitan posao odradio. On je od likova koji vole da svale teret na druge, da ih reše, ali ako baš nema nikakvog izlaza, sa knedlom u grlu skače u pomoć. Pa ne mogu više ništa da učinim. Nemoj da me osuđuješ. Namučit ću te. Ali je stalno u takvim situacijama u fazonu, ma to nije moja briga, šta se radi, to su Goku i Vegeta sad, ma nemam ja šta se sekiram, ma ćao. Toliko o Jairobiju, da je imao veći staž u animeu, klip je duže trajao, a i ovo mu je mnogo, koga šiša, a u stvari niko on se i ne šiša izgleda. Ako imate još neku zanimljivu temu, pišite u komentar, bacite like, sub i bit ću vam zahvalan do neba. Pozdrav!